Sei da, lang da. Ja, lang da. Lang da, Ali. Bau dich recht auf Rutsche. Rutsche. Čas je akropio. A vidim ti jučer, čas samo. Čas samo. To si sada samo. A? To si samo, brat. Si isključio snimanje sve, ne snimali što? Ne, nisam završio još, čak. A, znači još. Vidiš ovo šta je biznis. Biznis. Sad gledaju i u čovjek odgledaju tu i evo zarada. Ja sam dobio ponudu za posao. Ti si prodao place, mogli smo da radimo turizam. Bio je čovjek malo pre ovdje nudio posao. Ja? Kakve prirode? Završi se s tim, pa turizam kada? A ja? Što nisi rekao ranije? Molim? Što nisi rekao ranije? Kad je bio pre ovo pola sata. Treba mi nevi. Što više ljudi nađem, imam proces. Bravo! Najzadoj! Kako ti je zašto se kao zove? Money talk. Idem još jednom. I to je to. Ne mogu još.
Što kažeš? Tako sam ga... Ha, Bože. Molim? Neću još. Pa ne mogu se, hladno je. Hladno je. Srik. Ej, gdje ti je mladost? A? Gdje ti je mladost? Gdje su vitamini? Gdje je drenina? Kako mi ćemo? Sad ću ti kažem kako si bio. Bio sam dosta.